Sada sa druge strane. Docić, Badamosi, velika je šansa, Samčević dobar. Nova prilika, Drezgić, nema pogotka, Tošić neće loptu gol. Ali dugo je ovde Samčević pokušavao da... Uf. Dugo je pokušavao da pokaže Trivkoviću da je povređen. Ovo baš ne izgleda dobro. Uf. Gledamo šta se dogodilo u kaznenom prostoru. Sam se ovde povredio Željko Samčević. Nezgodno je pao, odmah je krenuo da uzvikuje. Odmah je bilo jasno da mu se nešto ozbiljno dogodilo. Uf. I treba na ovaj način pozdraviti Željka Samčevića. Želimo mu brz i uspešan pre svega oporavak.